prvi... Malo smo se zeznuli. Ljudi, ovo nam je prvi put da igramo Minecraft na kompjuteru. Jel smo na mobitelu, ali... Na kompjuteru nije nismo. Nije tu, evo ništa nam nije bato, sad bi vam pomagao. Pa hajmo kopaj drveta. Moramo prvo rol naprav kakav. Prvo zanatski stop, pa onda rol. Oj, Amer, ostalo nam je drveta na prošlom, onom. Ne možemo kopat kamenje, onaj... A kako ovdje nas je loše bacilo ovo? Moramo se negdje popjeti na uzvišću. Ne. Idemo gore, gore. Šta je ovo? Pećina. Šta je ovo? Pećina. Šta smo pronašli? Taman. Rov. Tu ćemo rov da pravimo. Neće nam ništa bacit, ali kamen. Pa možemo... Šta ovo sporo ide ovako? Pa drvo. Drvo kopa kamen. Niđe vezi. Pa ljudi, mi bismo mogli onaj... Samo vrata da napravimo tamo. Da zakopamo prvu noć. Da budemo u tom. Tu. Ali ovo je... Zaboravili smo vam reći, ovo je Minecraft preživljavanje. Liči na... Ovo je Minecraft, ali mi ga... mi ćemo eto napisat možda u naslovu Minecraft preživljavanje. Pa vidjet ćemo, moj brat ako to napiše, napiše, ne napiše. Ćemo dobiti rampu, baklju. Baklju, u pećni sigurno ima uglja dole. Moram ovu dirku pokup. Zemlju. Eno, vidim ugalj, vidim ugalj. Ugalj, ugalj. Eto ga. Dobit ćemo XP-a. Oj, koliko mu treba. Oh, hajde, hajde, kopa. Ne može, moramo kramp napraviti. Amere, napravi zanatski stol. I kramp, ako hoš baklje. I štapić nam treba. Imamo već 4 drveta. Imamo zemlju kupiti. Sam mogli zadrati kad noć padne. I normalno da se nećemo onaj udarat rukama, nego ćemo napraviti možda mač u ovoj epizodi. A u sljedećoj ćemo možda napraviti onaj... A možda ćemo u sljedećoj napraviti mač ili i kramp. A sad ne znamo. Pa, kako bude, bude. I hoćemo li napraviti mere kramp i onaj mač i baklje. A ne znam kako krampu napravim. Krampa, onaj, ideš dva štapića i tri kamena. Ali ima kamena, kako kamen dobiti? Pa napraviš prvo onaj drveni kramp i onda kopaš taj kamen. Drveni kramp, koji gdje ne je? Ovo, nije, ovo, ovo. I onda staviš to i lijevi klik. Nije, treba nam, treba se ogulit tu. A, ovako mislim. Jest. I sad 4.
Imamo tu još tri ta, dva mislim. Eto ga, zanatski sto. Možemo još također i krampu napraviti. To je štapić. Eto ga i to je to. Imamo već 8 štapića. Postaviš ga tu. I sad lijev. Eto ga. Postaviš to. I još jedan tako i ovo uzmeš. Ovo. Taj makneš dole i ovo uzmeš. To ti je lopata, nama treba to. I još jedan. Eto ga, kramp drveni. I mač drveni isto možemo. Ali bolje mač ide dva, jedan ovaj i dva kamena mogu. No, bolje ovako napravi ove. Plus dva. Šta nam sad treba? Kamen. Mač. Ali možemo kopat onaj i ugalj. Evo vidi, sad nam je došlo. Pa to sam ti ja u prošloj epizodi rekao, kad smo snimali prvi put. A kako ćemo baklju? Baklja nam treba ugalj. Aja, ugalj, ja sam malo zaboravila. Evo, našao sam ugalj, okren se, evo ga. Eto ga. Fulios ga. Fulios ga. Nije, evo ga. Eto ga. Možemo već jednu baklju napraviti. Nije ona stalno gori, jel? Aha. Možemo, eto ga, ovdje po... I tu, eto ga. Ne, dvije, jedna, evo ga. I dobili smo malo XP-a. Koji je ovo broj? 5? 6. O. 6. Ne, aha. Stani balan. Gdje ti postao bak? Evo, tu. Bak. Da se vidi. O, kolika nam je pecina. Ima još. Eh, sad rov da pravimo. Sad rov. Takav rog? Ma nije rog, nego rog. A da ovo iskopamo sve. Aj, mali pomagač mi je negdje utekao. Mali pomagač opet tu kod nas, bez njega ništa. Uzmaj ovo. Kupi sve. Sve to što si kopao. Uzuo sam sve i pobjedan. Nego vidite kolika je nama ova baza ovdje, što nama ne treba, moramo sve iskopati. Ali ovo je ruda. Šta nam još treba? Ništa više, mač. Mač nam ne treba, nismo se... I vrata. Vrata, kameni kramp. Kako vrata se pravi? Kameni kramp napravi. Kako se vrata pravi? Treba ti drveta. 6. 6 drveta. Idemo drvo kopat. Al, koliko mi imamo drveta? 2. No, nemamo ništa izgleda. Evo drvo, drvo. To nam treba drvo. E, dosta. To nam je samo potrebno. Dosta, iskopali smo bolan. Imamo iznad, gore, iznad glave isto još. Puno. Ali zato nam treba sjekira. Ali može i krampom. E, pada noć, mi moramo napraviti sad to. Na šta sad idemo? To... Ne tu, ne tu, ne to, ne to. Na ta, e sad. Stavi ovo, prvo taj i ovo. Još. I možeš i s ovim.
Također. Oj, pa mi imamo drveta na izvor. Još četiri nam Ma nećemo četiri ovdje. E kako sad? E sad ideš. To, to, to i to. Aha, ja. Šest nam treba.